Svet ovaj u stvari nije tako rđavi zao. Mada poneko plače i samuje i brine. Možda je sultan s krova sasvim slučajno pao. Možda bi i noć da svane. Možda bi i noć da sine. Volim da svako valja i verujem beskreno svanuća postoje zato da čovek lakše diše. I sklapam oči. I sanja. Potajno to vrelo, to sjajno jutro od vetra i vlati, što se nad krošnjama niše. A sigurno je važno i od svega najpreče za svaki obraz na svetu po jedan poljubac skrojiti. I kad se umoriš gorko i trne u tebi veče, divno je svoj jastuk nadom zaviti i obojiti. I važno je ovo, važnije od najprečeg. Kad se toliko lepote u sebi čuva i ima, umeti da niko ne sazna, bar komadić tog nečeg umotati u snove i dosanjati svima. Tako će vek tvoj biti manje samotan, zao, sa manje briga, ružnoće i plača, i straha, i tuge. I svaki put kad budeš komadić sebe dao i svoje snove svetu po vetrovima slao, ličit će jutro na tebe više nego na druge.